I evo Kripa, da ne zaboravimo jednu veliku legendu, Agustina di Bartolomeja, kapitena Rome, koji je bio veći čak i od Totija, i čovek kome je jedna utakmica okrenula ceo život naopačke, nažalost u tragičnom smislu. Tog 30. maja 1984. godine bilo je finale Kupa evropskih šampiona, odnosno današnje Lige šampiona, najelitnijeg evropskog futbolskog klubskog takmičenja, koji je svima dobro poznat. Inače, UEFA je odredila da se baš te godine i tog datuma igra na stadionu Olimpico, što je stadion Rome, što je navijačima Rome dodatno i igračima dizalo samopouzdanje da osvoje taj trofej i verovanje da će osvojiti taj trofej. I tog 30. maja 1984. godine sastali su se Roma i Liverpool i utakmica je krenula jako loše po Romu. U 13. minutu je Liverpool poveo, zatim je u 42. Roma izjednačila i rezultat je do kraja ostao 1-1, a gledajući utakmicu čini mi se da je Liverpool imao više šansi. Naravno, bilo bi mi draže da je Roma uzela trofej, međutim, šta se dalje dešavalo? Dešavalo se to da su došli penali. Znači, u regularnom delu utakmice ostalo je 1-1 i u produžecima i došlo se do penala. Tu je igrači Liverpoola su prvi penal promašili, zatim je Bartolomej pogodio za Romu i to je tek diglo euforiju na stadionu da će Roma doći do trofeja Kupa evropskih šampiona, odnosno današnje Lige šampiona. Međutim, Liverpool je u narednim šutiranjima penala tri penala pogodio, dok su igrači Rome dva naredna penala promašili i trofej je otišao Liverpoolu. Nastalo je ogromno razočarenje i na stadionu i uopšte u celom gradu i u Rimu i u celoj državi Italiji. A najteže je to podneo Agostino de Bartolomei, kapiten Rome, koji je na desetogodišnjicu od finala izvršio samoubistvo u mestu San Marco kod Salerna i u levom džepu unutrašnjem od njegove plave jakne koju taj dan nosio nađeno je pismo gde je rekao da nije mogao da pronađe svetlo na kraju tunela, ali da voli svoju suprugu i svoje dvoje dece, dva sina inače imao. I eto, tako se završila tragično jedna životna priča jednog velikog kapitena, možda i najvećeg u istoriji Rome, a i uopšte među svim evropskim i svetskim fudbalskim klubovima. Toliko.